Ne! Napravimo ko... Na, da napravimo komediju ovog života lažnoga. Evo, vrata su otvorena, ženo, ulazi vazduh. Ne, ulazi vazduh. Ali, vi kako je dobar vazduh. Ne. Diktuje. Šta mislite o otvaranju autobusu vrata kad diktuje da duva, je to dobro? Yes. Je dobro za bubrege, a? Za bubrege. Evo, sada ladno, ženo. Ženi. Stavi ovaj, moraš nekoj prstuk da obučeš. Nije ti lako. Ali. Nije ti lako. Stavi prstuk. Prstuk, ženo. Prstuk, evo ova dobila kapu na glavu. To, ženo, trani se do promaje. Vidi kolika je promaja. Nije ti lako. Ali. Vidimo se sutra. Drago mi što si bila tu i što smo podelili tu jednu emociju i radost. Dani! Nije ti lako! Ali! Ulazi! Dani! Nije ti lako! Šta vi mislite o radostima u životu? Zašto ih nema mnogo? Zašto ja kad dođem, ono, obradujem ove, a ovi ne umeju sami da se obraduju? Mislim... Kaže, Deda Mraz treba da nosi poklone, evo, ja njima kažem, ja sam najveći poklon svima, što mora kupim poklon nekome, to je onda materijalno, je tako? Znači, ja sam poklon svima vama i nemam bradu. Ne. Ja se brijem. Šta mislite da Deda Mrazu koji nema bradu? Ne. I što moram, a? Dobar tako poklon. Da li mora Deda Mraz da nosi poklone ili ne mora? Ne. Šta ti misliš o Deda Mrazovima? Da li su oni lažni ili pravi? Nije ti lako! Ali. Život je lep, jedi jero krem. Morate da se radujete malo više i da vas srce inspiriše. A ne gledate kroz materijalno da bi duhovno bili srećni. Neko ima bombonjeru, kupuje, dobije, a šta bombonjeru, to će da pojedeš. Ali trebaš da budeš u duši srećan. Pare su tu i dođu i prođu. Šta mislite o tome? Treba biti srećan sa sobom. To je najvažnije. Da ste vi srećni ovako sa sobom. Jesam. Pa to, pa ne mora da se kriješ. I ti isto, ne mora da se kriješ. I ti isto, ne mora da se kriješ. Tako je, uzi hrabra. Ali. Evo ova žena požurila da izađe. Nije ti lako. A što vi mislite da li je sreća treba da bude u materijalnom smislu ili duhovna sreća? Duhovna. To, bravo stvar. Ne! Zabri se životu, jedina poličanke. Evo, kako ste? Super! Evo ja, spontano ovde obavljam zadatak, misiju radosti. A oni koji nemaju radosti, oni su puni gluposti. I oni ne znaju šta rade. Oni su izgubljeni u prostoru i vremenu. A ja širim ljubav i mene voli narod i kad kaže ono, bez ljubavi duhovne mi smo propali kao narod. Mi moramo da se volimo i da praštamo jedne drugima, a ne da smo svetnici. Dani! Nije ti lako, ženo! Ali. Voli i muškarca i on tebe. Ne možeš ti da voli samo njega, on mora i tebe da voli. Nije ti lako. Mani me se. Kako ste vi, drugarice? Nije ti lako. Kako se vi očete danas? Nemoj da se jeli limuna. A ti si jeo limun? Ne. A grejpfurt? Grejpfurt je gorak. Jedi pomoranđe. Mandarine, u stvari. Mandarine su zdrave. Brani. E te voli keovi čale? Roditelji, e to je dobro. A i ti njih se treba da voliš. I nemoj da sa kecom da dolaziš kući, opravi ga. Ua, kec iz srpskog. Ali. Nije ti lako. Ali. Kako ste vi ovako? Dobro što ti. Ne radim se životu. Nemoj da si, i roditelji treba da se kupi poklon za novu godinu. Barem nešto, barem patike. Eto, to je minimalno. Ne možeš u školu, ideš sa starim patikama. I da ti kupe neki kompjuter, da ideš na internet, da gledaš mene, kada te gospodara vremena, koji širi ljubav. Kako ste vi, druže? Ne daj se, generacijo. Ali. A ba ste me obradovali, je. Ono. Ništa bez vas. Vi ste mi dali ono snagu da izdržim. Biće bolje. Pozdravljam vas. Pozdrav. Pozdrav.